Piše mi juče da naš sugrađanin često se javlja i kaže da se tu na starom piroteksu skida krov. Ja sećam da tu treba bude onaj šop. Međutim, on sad pominje nešto drugo. I ovo sam ušao s ove strane, ali tu se ne vidi. To je taj krov, te velike hale piroteksa, nekada najveće predionice na Balkanu. Ajmo s druge strane. Tamo je bila ona ambulanta. A sad su svi, svako uzeo svoje i podelio. Pogledajte ovo drveće što je lepo. To su neki vlasnici novi koji rade svoj posao. Evo da ovdje se bolje vidi. Evo krov je počeo da se skida. Ja ne znam ko je kupio ovu halu. Evo pogledajte. To je treba bude ono stop shop kako se zove. Šta će da bude nešto drugo? Šta će da bude? Ke vidi me, što kaže braća Makedonci. Dobro. Ovo je lepo Lidl ogradio. Vidite kako je lepo. A da vidim šta se tu vidi. Tu je već počela se kopa, vadi se ove cevi. Još jedna informacija za ovaj dan.